Братя, što si tako smrknut? A ti samo pjevaš, pališ uz pjesmu. Pa naravno, pjevamo, prelazimo nered. Ajde, Martine, ne budi žalostan. Biće topova, biće. Mora. Uskoro ćeš biti sretan, kao prije. Kažeš sretan? Misliš? Biću ja sretan kada rata ne bude nigdje, ni topova, vladi. Shvataš? Svi mi ponekad tako razmišljamo. Vidiš, već 3 godine. Rušim, lomim, palim, pustoš ostavljam iza sebe. A neki put sanjam mostove koje ću graditi. A šta da se radi? Tako ti je to, moj Slovenac. Ajde, da ne zakasniš. Neću, neću. Brže, inženjerci!